Svi znaju za veoma poznat brend Irena Grahovec, ali ovo je sada ekskluzivna prilika da pogledamo kako izgleda iznutra. Ekskluzivna. Pa evo, nalazimo se u nekoj mojoj proizvodnji, ne zavi to tako, atelje. Nije to samo atelje, to je proizvodnja, ali mi se ovde bavimo i stvaranjem uzoraka, naravno radimo i serije, onoliko koliko naš mali kolektiv to dopušta. Ja uživam ovde, ja sam u stvari dete proizvodnje, ja sam počela da proizvodim sa 12 godina pored svoje bake, tako da ništa što je vezano za mašine, za svu tu prašinu koja se diže oko materijala, meni nije strano. Šta radim? Evo, to su moji crteži, upravo spremamo novu kolekciju, nešto što sam planirala da prikažem, ako sad popuste ove vanredne mere pa mogu da okupim makar 50 ljudi, ali to bez publike nije baš neki gušt, naravno uvek mogu da fotografišem i da okačim na društvene mreže, ali nije to to. Tako da sam trenutno sva u tome i trudim se da prikažem nešto potpuno novo i ovo je samo jedan mali deo, jedan početak, mislim da će to biti pravi, jedan veliki zaokret pravi u prezentaciji i jedan veliki zaokret u samom proizvodu, ali u smislu da krenemo od analize tržišta, znači obraćamo se ovog puta drugačije publici, tako da će sam proizvod biti potpuno drugačiji. Sjajno. Šta je najteže u proizvodnji jedne kreacije? Da li je to ideja, da li je to sama proizvodnja? Pa, ideja plus ideja kako to izvesti. Znači, tu su potrebne dve stvari. Potrebno je da znamo šta hoćemo, da to bude neka ideja na papiru i mogućnost da se to izvede na neki najbolji način, da to ispadne dobro. Tako da ja smatram da svako od nas, ukoliko želi da bude baš onako uspešan, mora da bude, osim toga što je dizajner i zanatlija. Ja sam zaista vrhunski zanatlija. Sve što moje gospođe koje rade sa mnom mogu da napravim i ja. Ali malo je dizajnera koji žele uopšte da se upuštaju u nešto što se zove stvaranje šablona, sam proces proizvodnje i tako dalje. Jednostavno se ograniči na dizajn, a samim tim ako ne vide šta sve sama proizvodnja može da pruži i neće da se odube u to, onda su im vidici malo skučeni, tako da poznavanje ovih elemenata mislim da može samo da doprinese nekome da bude bolji dizajner. Vaš brend prepoznatljiv je po proizvodima od kože. U kojoj meri možete da kažete da je koža in ove sezone? Pa, moj brend je bio prepoznatljiv po predmetima od krzna kože, a u poslednjih par godina i predmeti od tekstila, pošto postoji kontra Irena Grahovac koji je tekako zaživala i možda je postala i jači brend u smislu prodaje od onoga što se radila prethodnih 25. Pa, da li je koža aktualna? Definitivno da, i prirodna i veštačka koža, međutim ja ću se uvijek odlučiti za prirodnu, jer smatram da je to nešto što je razgradivo i da samim tim neće ugrožavati prirodu oko sebe. Tu sam ekološki vrlo osvešćena. Ja ne volim veštački materijal, u osnovi veštački materijal je nafta, mi znamo kuda sve to vodi od ratova i ostalih svih stvari, tako da ako mogu da biram prirodno, uvek prirodno. Siguran sam da je bolna tačka svim dizajnerima ovih dana tema moda u pandemiji. Kako vi gledate na tu temu i koliko vam je... Pa dobro, mi smo dobili neku korona modu koja je globalna, trenutno trenerke i tako dalje, tako dalje. Tu je, kako bi se reklo, mala bara, mnogo krokodila, šalim se. Ali mnogo ljudi se bavi time i tu imate velike brendove koji imaju hiperprodukciju i mi ne možemo da im stignemo, a dizajn kod te mode je toliko lako iskinuti, iskopirati, investicije mala. A pitanje je da li možemo da dobijemo te cene sa obzirom na te velike fashion brendove koji su globalni. Tako da to nije polje u kome mi srpski dizajneri treba da se snalazimo i nalazimo. Po meni je bolja druga strana medalje da se bavimo nečim što ti veliki brendovi ne rade, a oni neće raditi prirodne materijale na ovaj način kao što ja to radim i da se fokusiramo na neku izuzetnost u dizajnu da bi smo uopšte bili prijemčivi za tržište. U čemu žene najviše greše kada danas biraju svoje odevne kombinacije? Pa ne znam, da budem vrlo iskrena, ne znam, greše u
Prvo, ja ne znam kako se žene oblače, jer nisam stilista. Drugo, ja verujte mi, ja nekad ne primetim šta neko ima na sebi, a ovog trenutka vas vidim, ali sledećeg trenutka neću znati šta ste. I suviše sam fokusirana na svoj deo posla da bi se bavila drugima. Tako da se ne bavim time šta drugi nose, niti me interesuje da li žene greše. Da, ali zavisi čijim očima to posmatramo, u njihovim očima je to ispravno, za mene možda nije, u ukusima ne treba raspravljati. A kad je u pitanju ono što vi nosite, koliko pažnje i vremena posvećujete tome? Pa moj ormar je crn. Znači ja uvek sam više volila da se bavim drugima nego sobom. Mislim, kao neko ko ima mogućnost da proizvodi sve i svašta, mogla sam da se fokusiram na to da ja budem najbolje obučena žena u Beogradu, da se samo time bavim. Ali ja bih jedan veliki deo energije potrošila na to, ja svoju energiju želim da poklonim drugima. Ja više uživam u tome da imam, na primjer, ne znam, 5 istih džempera i 25 istih crnih majica i 5 pari crnih pantalona istih i da to vrtim u krug, a da moj mozak radi u jednom potpuno drugom pravcu, to je a šta da drugima ponudim, kako druge vidim. Tako da sam ja žena koja zaista nije neko ko je po pitanju stylinga merodavan. Šta je ono na čemu trenutno radite? Pa meni je sada najinteresantniji taj puffer steel. To su punjeni, to su šuškavci, znači svi predmeti koji su punjeni vatelinom i onda se to počeo da primenjujem kroz razne vrste materijala. Znači, evo ovo što držim u ruci je nešto od proizvoda, to je prirodna koža koja je, predmet je ženska torba koja je izrađena tako što je napunjena vatelinom. I meni je sve to sad, sve mora da izgleda kao neka vrsta jastuka. Tako da to će biti, na primjer, neka pillow collection i to će biti nešto što je zaista moderno i najavljeno za sledeću sezonu i ako naše tržište može u toku ove korone da prihvati korak sa svetskim trendovima, onda će to biti bingo. Hvala. Hvala vam mnogo.